Haos u jutarnjim satima, žurka je proticala veoma mirno za standardne zadrugare, ipak izbila je jedna velika svađa. Veteranka realitija Jovana Tomić-Matura posle sukoba sa Saletom Luksom odlučila da smiri strast između njega i MC Alex koju je polio vodom. Ubrzo se Dejan Dragović priključio rešavanju problema. Bajićeva ipak nije tako olako mogla da pređe preko uvreda. Prestani samo da ga vređiš, a ja ću ga j sutra, govorila je Matura MC Alex. Neću više, rekao je Sale. Veruj mi, nemoj, popili ste polako, izađi da zapali cigaru, govorio je Dejan. Ma ništa i nisam uradio, pravdao se Sale. Nosi se bre u 3P materine. Nemoj više nikada da mi se obrećeš, nikada više u životu. Zatvorska pacovčino, urlala je Alex. Šta treba da pustim da je vređiš i šutiraš? Ne želim da se vređem sa pijanim čovjekom. Hajde sad, stanite, nastavljala je Matura. Rešit ću ja ovo, ali ne ovde. Kome je polio, vikala je Alex.